Poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli u još jednu emisiju Kalendar zdravlja. Moje ime je Ivana Lukin a sa mnom je danas doktor Marko Simić, pulmolog i danas, kao i u prethodnim emisijama, pričamo o jako bitnoj temi sada aktuelnoj, to su alergije i naravno da ćemo proći kroz sva pitanja i nedomice koje vas i zanimaju i o kojima možda nešto niste ni znali na sva pitanja će odgovoriti doktor. Dobrodošli i hvala vam što ste u Staroj Pazovi, što ste gost emisije Kalendar zdravlja. Hvala, zadovoljstvo je biti ovde. Trudit ću se najbolje da odgovorim na vaše pitanje što može. Ova tema nekako je aktuelna, sve nas interesuje, nekako ima sve više alergija. Ljudi su krenuli da obraćaju pažnju o to, tako da verujem da imate svašta da, što vas da, interesuje. Da. Evo, svakako počela bih sa tim da se znamo koje, koji su otprilike simptomi alergije i da oni nekako kreću sa prolećem i sa lepšim vremenom, ali sad ove godine nas vreme iznenadilo i dosta ranije je krenulo proleće pod znacima navoda, pa se tako i simptomi osjećaju ranije nego inače ove godine, a koji je razlog da u vazduh, što u vazduhu ima sve više alergena, pa tako neki ljudi koji nisu imali nikakve reakcije na koži u nekim 30, 40, 50 godinama u poslednjih godina osjećaju? Ovako, mislim da tu ima više faktora koji su uticali na tu pojavu što ste primetili. Prva stvar je da mislim da smo postali možda malo svesni naših zdravlja i naših nekih tegoba i da više obraćamo pažnju na to. Ove, to je jedna stvar. A druga stvar da je fakat pokazano u svetu konkretno za nutritivne alergene, znači da su ljudi alergični više na neke stvari koje se koriste u prehrani. Ove, za inhalacijone to su ovi poleni trava, korona, korova i drveća. To nije baš dokazano, ali se primećuje da ljudi sve više i više reaguju postoje više tih nekih teorija zašto je to tako. Jedna je teorija da se zaista postoji više tih alergena u vazduhu, zato što osnovna stvar kod alergije da se smanji broj tih alergena koji kruže. Jedan način od toga je da se suzbijaju korovi i te neke stvari, koje, ti neki alergeni koji nisu baš neophodni u prirodi. Konkretno najčešće to bude ambrozija. Ove, znači ona mora sistemski da se uništa, pošto nje svuda ima gde se ne kontroliše, tako da pretpostavljam da iz raznih razloga nje ima više objektivno vazduhu nego ove, što je ranije bilo. Druga stvar je što su ljudi možda malo podložni alergijama nego ranije zbog načina života i nasičene ishrane pre svega. E, način života konkretno mislim da e, mnogo se, m, medicina se razvija tokom vremena i neke dogme se e, po, pobijaju, neke dogme se dok naprave i nije doktrina e, ista sad kao što je bila možda pre 30, 40 i 50 godina. Konkretno mislim na razvoj, razvoj kod dece, kod svega toga. Ranije je bila priča, ako padne cucla na pod, morate odmah da je dezinfikujete, alkohol, iskuvavanje, svašta nešto, pre nego što biste dali detetu. Takav način ponašanja se pokazalo vremenom da dovodi do slabljenja tog nekog imunog ajde, sistema, recimo tako, i burnije gregovanje na neke običajene alergene koji su oko nas, na bilo običajene bakterije, viruse i neke druge stvari. Kad se tome doda brz način živosta, stres, uslovno neshrana, nezdrava ishrana, konkretno mislim na previše prerađene hrane, malo svežeg voća, povrća, sve se to obrađuje, termički se obrađuje, obrađuje se sa aditivima i sa svim mojim osnovim što kupujemo svaki dan u prodavnici, sve to dovodi do toga da ne se nama imunni sistem nije možda najbolje prilagodio ovaj, uobičajenim alergenima iz naše sredine koji postoje milionima godina oko nas, jel? I onda smo krenuli da reagujemo na njih. I sad to se dešava nekad ranije, nekad kasnije, zavisi, kažem, i od tog života i on, mislim da je to razlog. Ko, Zato, kolika je razlika u procentima evo, danas, odnosno sad kad gledamo ovih nekoliko poslednjih godina i pre, ljudi su manje bili alergični, kako, da li možemo to da izrazimo? Pa, u, procentu? u svetu je procena negde 15% više tih nutritivnih alergija da postoji objektivno da je to dokazano. Za ovo ovaj inhalaciju, mi kažem, nije to dokazano. Iako se kroz praksu vidi da ima više tih pacijenata koji se javljuju zbog tih nekih simptoma u ambulantu, ali otprilike tih 15% to sad ne zvuči možda puno, ali ako gledate dva od 10 prijatelja, jedan jedan do dva će biti alergičan na nešto i to je možda kad se tako pogleda veliki broj, da. A, kako da budemo sigurni da je u pitanju alergija, a ne neka prehlada ili bakterijsko virusna infekcija, simptomi su slični? Prilači? A, jesu slični, znači osim nekih promjena po koži, crvenilo, svrad, koprivnjača ili urtikarija kao koja se javlja, a, ako se to je baš onako recimo malo zbiljniji oblik alergije, a ovi blaži obliki, oblici koji su sva sreća češći, koji su vezani za sistem očiju i nosa, igrala, recimo, Ove ovaj, oni su blaži i zaista se preklapaju malo sa simptomima infekcije. To je, recimo, suzenje oči u crvenilo, ovaj, beonjača, a, sa kijanje u salvama, onako napadima 10-15 puta kinete zajedno ovaj, za redom. Onda, na primjer, bistra sekrecija iz nosa ili čak zapuštenost nosa. Znači, to su neki simptomi koji, da, povezuju se i sa jednim i sa drugim. Ali ono što jedan simptom koji je najviše razdvaja te dve, recimo, stvari je temperatura. Temperatura sama po sebi vrlo, vrlo redko ide sa alergijom. Znači, to je pokazatelj neke infekcije. E, taj sekret iz nosa, mislim to nije lepo možda pričati o tome, jel, ali to jeste bitan podatak. Slobodno. Ako je, ako je recimo nije bistar, nego je obojen sad bilo koje boje, jel, ove, onda on ukazuje da ipak postoji najčešće neka infekcija, može da bude i virus, ni bakterijs, kad ne znači odma da je to neka bakterija, znači može da bude i virus, ali ukazuje da jeste ipak infekcija. E, lično mislim da nije e, pitanje za polisnika, pacijenta konkretno, za bilo kog građina, da on mora da zna šta je, nego ako te ima, traje dva, tri dana, onda se javi lekaru i onda naš posao, mislim, školovali smo, školovali smo toliko da, ove, da bi da se obrate njima, da vi kažu jeste jedno ili drugo. Čak u prvom trenutku se ni ne zna, ni, ni na osnovu anamneze i pregleda, ne možete budete 100% sigurni šta je, tu onda pomaže i laboratorija, da se uradi krvna slika, CRP, pa ako su ti neki markeri zapaljenja, znači markeri koji pokazuju da postoji infekcija povišeni, onda se može pričati o toj nekoj infekciji. Da, u stvari je najvažnije za ljude da se jave lekaru a, i da ne prođe nešto a, a, puno vremena, a da pojave simptoma do javljanja a, lekaru. A dobro, da, sad, to može da izazove sad naj stampedo ljudi, zavrnutih za svoje zdravlje. Mislim da ne treba odmah reagovati. Naravno, to ono, ako su neki ozbiljni simptomi u Što smo počeli, što smo počeli, što smo počeli mnogo da obraćamo pažnju na naše zdravlje i tolerancija na neke tegobe, mislim da nam je generalno niska i da smo, verovatno i zbog života i svega, e, prestali da, da trpimo bilo kakvu tegobu, nego odmah hoćemo da nam se reši. Ranije neko kad ima virusnu infekciju, 5 dana, 7 dana u redu, leči temperaturu, trese nosi, i to je sve okej, okay, okay, i prođe samo i sebe kao što 99% slučajeva te virusne infekcije prođu. A sad narod nekako se uplaši pa ima temperaturu dan, dva, pa se to se misli da ako ode I kod odmah, lekara, je jeste to. I zato i kažem, znači polako, jeste to možda neprijatno malo to, pogotovo ako neko radi, ako radi s ljudima, znači bude neprijatno da neko šmrkav nosi ima i da su mu crvene oči, jel, pogotovo ako radi neko prodavnici ili negde, znači to sve stoji, ali nažalost ne postoje i čarobni štapić i neka to jednostavno mora da prođe vreme ako je samo virusna infekcija. Znači, ispratite dan, dva, ako se javi temperatura, onda to znači da ipak infekcija, to će proći neko, posle nekog vremena najčešće samo od sebe, ali to je otprilike to. Znači, tako možete razvaničiti šta je. Ali svakako, mislim, savjet je da pustite lekara da to bude njegovo koje će to da, da vidi šta je. Naravno, pa ne. za to ste se školovali. Pa tako, je. pa da, da ne bude mi nešto. Tako da bude pa... sa svim. <laughs> i, I mi nešto da radimo, tako da. je. A da li su antihistaminici jedini koji mogu da pomognu u borbi sa alergijama? Antihistaminici su dobri lekovi. Prva linija terapije neke kad se nešto javi. to je relativno bezbedna grupa lekova, znači ne bi baš to neke određene, ne bi baš trebali doje ili trudnice, ali neke mogu i neke vrste antihistaminika mogu čak i oni da uzimaju. I u principu to može da se uzima bez neke preporuke lekara, to može da se proba, ali bolje da se, znači, da lekar kaže da to jeste alergija, da se krenete da se uzima. antihistaminici, oni deluju mi to kažemo sistemski, znači na ceo organizam, gde god da se javi alergija, da li je to ono promene na koži, da li je to nos, da li je to neki kašalj, da ajde, alergijski ili tako, nešto znači oni deluju tako i to je prva linija odbrane. Ako oni ne deluju, ima i nekih lekova koji deluju lokalno i koji deluju čak i bolje od antihistaminika konkretno za neke tegobe e, nosa, znači to je pričamo o nekom alergijskom rinosinozitisu ili nečemu tome, onda tu postoje, inhal, to se zove inhalacijoni kortikosteroidi, znači lokalni, onako stane ne inhalacijoni, nego lokalni kortikosteroidi koji se šmrcaju, štrcaju nos, jel, onako putem one pumpice, i oni deluju e, samo tu na sluznicu nosa. Uglavnom, ljudi, e, postoji sad neka ovaj, skepsa ljudi, pošto su čuli da kortikosteroidi nisu dobri, I to zaista stoji, znači ne treba uzimati kortikosteride na svoju ruku. Oni kod nekih stajanja jesu i neophodni i jako jako korisni, ali imaju neka svoja neželjena dejstva. I onda je e, funkcija lekara da on vaga korist i štetu tog leka, da li će ga dati, da li neće. To važi za one lekove koji se koji deluju sistemski kortikosteroidi, jel? a ovi lokalni što deluju samo na nos, oni su isto kažem relativno bezbedni, dosta bezbedan profil toga ima i oni mnogo pomažu, oni smanjuju tu zapušenost nosa, smanjuju tu curenje nosa i oni su otprilike neka druga linija odbrane. Postoji nešto što ove, se koristi iz očne te neke simptome, to su isto neki lokalni preparati kortikosteroida i postoje čak antihistaminici umesto tabletica, one kada deluju na nosu a e, lično e, ja ponekad mislim više volim te lokalne što deluju zato što kažem ima manje neželjenih efekata ali to je nešto što bi stvarno trebao lekar da utvrdi mislim e, postoji neki put i način kako se to sve utvrđuje anamnezom pregledom onda se ako se sumnja da na to neki crunikelerski rinosinuzitis, onda se može se ide kod specijaliste od uho grlo nos, da on pogleda tu sluznicu nosa, da se vidi, pošto postoji karakterističan način kako ona izgleda kad je alergijski proces, jel? i onda da se definitivno zna da je to to, i onda se koristi odgovarajuća terapija. Konkretno, kad pričamo, mislim, malo ajde, širimo možda priču, ali ako je zanimljivo... Nije nikakva znači, problem, ne treba što okay, više okay. da znaju. A, znači, a, najčešće a, su ti inhalacioni a, alergeni. Znači, to je vezano za polene koji cirkulišu i postoji određeno doba godine kada su oni u to se mi kažemo piku, to je ovaj engleski izraz, ali znači kada je ih najveća najveća ta koncentracija u vazduhu. I postoji određeni period godine kada se očekuje da oni krenu da cvetaju. Sad vi ste u pravu, znači kad proleće krene ranije, to će malo da se pomeri ranije, pa to onda bude problem, ljudi nisu pripremljeni. Ovaj na to, ali e, se tačno zna, znači drveće, polen drveća, polen trave, polen korova. Ne, ovi jedni kreću od proleća, drugi od jeseni, od leta, treći od jeseni. Znači, I onda kad znate period godine kada očekujete da imate te simptome, onda pre nego što krene to, krenete sa tom lokalnom terapijom i onda se dešava da ni ne morate da uzimate te sistemske antihistaminike, pošto najčešće ljudima to i malo ih uspavljuje i recimo ako neko vozi, ako neko radi, to može da ima neki problem, onda ja stvarno bi trebalo izbjegavati te sistemske efekte. Ali, kažem, da biste došli do tih lokalnih preparata, mora da se postavi diagnoza kako treba. Naravno, i ništa na svoju ruku. Tako je. Tako je. E, sad, internet i, najveći naš i prijatelj i neprijatelj u današnje vreme i sva šta možemo tamo da nađemo. A šta vi mislite o tradicionalnim lekovima, biljnim lekovima koje možemo pročitati da su dobri za alergije na internetu? pa dobro, ovako. Ja lično, mislim ja lično, ovaj, verujem u tradicionalnu medicinu. Tradicionalna medicina je dobra stvar. Mi smo se lečili bilnim preparatima pre ove, farmakologije zvanične i tih nekih preparata. Svi ti preparati su izvedeni na neke biljne osnove, hemijske i preradom i tako dalje. Ono što ja lično u principu ne volim jeste tu da rajde recimo na svoju ruku uzimanje, E, za, samo zato što je to nekome pomoglo ili nešto, postoji i homeopatija znači to jako pričamo o tome to je isto e, zvanična medicina u nekim zapadnim zemljama postoje instituti, fakulteti za školovanje za to da se školujete četiri godine na primjer dodatno tamo da biste se bavili homeopatijom, znači to sve ima smisla i to je naočno dokazano ovi drugi neki čajevi ovo, to sve može da se koristi nadam se da neće napraviti neke štete, jel? Zato što e, za odraslu osobu, za odraslu osobu zdravu najčešće neće postojati nikakvih problema. Problemi su neke burna vulnerabilne e, ranjive kategorije populacije. To bi konkretno bile trudnice, dojelje, to bi bili neki bolesnici koji su možda na nekim drugim drugi bolesti neki imaju, ali onda možu, mogu ti prirodni preparati ozbiljno da a, se a, a, ovaj preklapaju sa tim nekim zvaničnom tom medicinom i da bude problem pogotovo recimo za trudnici za to nešto znači oni bi stvarno oprezno trebali čak i te preparate tradicionalne medicine da koriste. Da, no, aha. Uh -huh. Ali za kažem za za, za prosečnog stanovnika, za nekoga, onda svakako sve to odgovara. E, kad se priča o tim alergijama, osnovna stvar što čovjek može da uradi jeste da da izbegne alergije, alergen. Sad, to je dosta teško, postoje alergije na kućnu pršinu, i na grinje. Grinje ima svuda oko nas, u jastućima, u postiljini, u tepihu, na kućnim ljubimcima, da, tako je, domaćim životinjama, znači svega toga ima i onda to bude problem ljudima. Znači, neko ko mora da bude u kontaktu sa životinjama zbog posla kojim se bavi, znači to bude baš problematično jer on, nažalost, ne može da izbjegava ali na primjer neko ko ima kućnu gubimica i shvati da mu to pravi problem, nažalost će morati da promeni kućnu gubimica, da uzme ribice na primjer ili tako nešto. Jel, okay. A, generalno savjet je da ljudi, ljudi su primetili, poznajem bolesnike koji u doba cvetanja imaju mogućnost da promene lokaciju od u planinu more, od u unutrašnjost, od u negde drugde, znači i, ili se čak i izoluju u kuće sa zatvaranjem prozora, čestim usisavanjem, znači ima tih nekih saveta koji ljudi mogu da učine, koji su dosta bezbedni, relativno prosti, jel, a znači da veliku razliku. A naravno, to je svakako, to je prva da stvar. Negde, to je prva do, stvar, do. znači, kad dođe, vidi se čovek, urade se one probe kožne, našta je čovek alergičan i onda se u zavisnosti od toga daje savet i odnosno na težinu simptoma i odnosno to šta je, daje se savet znači da li je to grinja, da li je to nešto iz vazduha, znači postoje ti neki stvari tepisi da se izbaci kod grinje, redovno menje, posteljenje, pranje na 60 stepeni, stvari, znači sve ono, nije to prevelika pomoć na žalost, ali ovo ovaj i može da pomoći. Pomoći će, zato, će da. u nekoj meri. Tako sad, je. Sad da sumiramo, znači podaci sa interneta i razni recepti, lekovi mogu za, za zdrave osobe pa, da budu... Da. Uh, u redu, ali eto, za ka kako vi kažete, ranjive kategorije, ipak, ipak trebalo opre. bi posavjeti. oprez malo. Mislim, da. internet je dobra stvar. Uh, ja sam, lično sam mislio da će internet da pomogne nama, lekarima, u smislu da će narod da bude zdravstveno i da, da nam to da, da lakša posao, nažalost žalost i suprotno. Jer svašta nešto čovjek pročita, pročita na internetu, ne može čak ni ove veštačke inteligencije da interpretira iskustvo i znanje i kad, kad ne vidimo bolesnika, kad nam ispriča sve tačno te gobe, drastična razlika, odnosno to kad vi navedete, ukucate u Google simptome sve taksativno, znači može da desi se, da ispadnete, znači da ste, da ste gotovi za tri dana. Da. I onda to pravi paniku, a zaista nije tako. Znači, s jedne strane mi se se da će to bude dobro, ali ne toliko. Kakva tu imate iskustva? Eto, to bi bilo zanimljivo možda da nam ispričate. Da li vam dolaze pacijenti sa, eto, čitali su na internetu svašta nešto i onda vas pitaju. Šta vas najčešće pitaju? Koje su neke ovaj, nedoumice najčešće? A da su apsolutno netačne pročitane na internetu, a da vas pitaju? Pa nisam razmišljao o tome iskreno. Ove... Je li ima nekih čudnih pitanja? Pa ja sam jedno kad sam počeo da radim, ja sad imam dosta, dosta staža, možda izgleda tako, ali stvarno imam. Ja sam vodio sveščicu tu sa tim nekim čudnim stvarima, ali onda čovjek shvati da svaki dan bude nešto. I ja, nema više I na kraju, ne, presto sam to da radim, tako da stvarno sad ne mogu da izvučem ništa, ništa konkretno. Ono što primećujem zaista, da a, mlađa populacija ljudi, znači mlađe osobe ispod 30, 40, 50 godina, oni su o, srasli sa Google-om i s internetom i oni češće to googlaju. I oni već dođu kod doktora sa idejom šta njima treba i šta njima, kako oni hoće se leče. I sad možda je to a, i na, mislim ne možda, nego sigurno je to i naša greška i određenih lekara, što je to sad linije manjeg otpora jer smo jer preopterećen je sistem i zaista sve, nema se mnogo vremena, da nekad bude i lakše da se kaže važi, ok, nego da izgubimo i po 15-20 pola sata objašnjavajući i ispravljajući krive drine što su oni čuli na internetu. Tako da, Sami ovaj, Sami sebi daju diagnoz. Tako je, da, i onda očekuju da se sprovede, da se lekar složi tim da se sprovede, pošto su oni u pravu, jer doktor Google je tako rekao. <laughs> ovaj, Tako da, eto, to. Ne, ne, mogu sad baš neku zabludu, baš da se setim iskreno, ali... Ovaj, Dobro, sledeći put. Sledeći put, Biću godine, da, da, za, ovo, za ovo ću biti primljen da, sve kvar. Važi. Postoje i određene injekcije koje e, se primaju protiv alergija. Koliko su one efikasne, e, da li imaju štetnih, štetnih efekata i ko sve može da ih primi? Dobro. Ove, postoje, u narodu mislim se to zovu vakcine, recimo tako, A stvar funkcioniše a, na sledeći način. Znači, ja isto, čisto da ispričam put i način kako se stiže dotle i ovaj uspuću ispričati kako to funkcioniše. E, osoba primeti da ima simptome nekoga, neke alergije, bilo koje, od onih navedenih, dođe kod alergologa, urade se, e, zove se kožno ono testiranje, to je kad se zagrebe koža onako malo, sa tim alergenom na koži, ima 15-ak u startu se radi, na primjer, inhalacijonih tih alergena i onda se vidi našta je čovjek alergičan. Sad. I onda idemo u terapiju. Znači, na kom znači, delu tela se to obično radi? Na rukama, na podlatici ruka. ovde. Uh -huh. Ovako se grvucka s jedne i s druge s ruke. Bude onako izbušeno kosito, znači na 15-20 mesta. Ove, I onda ako postoji neka reakcija crvenila velikog, onda se zna da je osoba alergična na to. Ove, I onda sad zavisi od simptoma. E, nekad najčešće se uključuje terapija da se vidi ta inhalacijona da li će da deluje, pa onda pratimo vremenom da li je to sasvim dovoljno ili nije, jer je, kažem, većina ljudi ima blažete simptome i ta lokalna terapija bude sasvim dobra ja. i da oni ako krenu ono pre nego što krene period cvetanja tog alergena na koji su alergični, oni uključe tu inhalacijonu terapiju oni nema nikakve tegobe. I to bude super, vi ste, niste nekog, kažem, izlečili, jer od toga čovjek teško da može da se izleči, može da se zaleči i da živi normalno. Poenta da čovjek ima kvalitet života dobar jer ti simptomi alergije budu zaista nezgodni i dranžiraju ljude skroz i ne mogu da rade kako treba. Cijela je poenta da čovjek funkcioniše kako mora, kako normalno, treba, normalno. Da, e. da. Ako to ne deluje, onda je sledeće da se vade antitelo u krvi na taj konkretno alergen. Postoji to, znači konkretno na taj koji je dokazan se radi, da li su to grinje, da li je to nekambrozija, da li je to, to najčešće ljudi znaju, pa zato to i spominjem. Ovaj I onda se gleda nivo tog, uh, tih antitela u krvi. A ako je nivo tog antitela veliki, onda je ta reakcija burnija i teže se kontroliše samim tim. I ako je određena klasa tog, tih antitela, znači od klase 3 pa više, to sad mi znamo to ovaj, rangiranje, ima smisla da se kreće sa tom imunom terapijom to mi zovemo imunoterapije. Postoje dve vrste, jedna je su injekcije, a jedno je u vidu kapi koje se stavljaju pod jezik. Znači, ne postoje samo injekcije, nego i kapi. I to funkcioniše tako što vi u svoj organizam unosite taj alergen od prvo minimalnih doza, I polako, sad zavisi da li su kapi, kapi se uzimaju svaki dan, ove injekcije uzimaju jednu nedeljno ili dva puta nedeljno, zavisi kako se dogovorimo sa ovim ovaj pacijentima, ali tokom vremenskog perioda se lagano povećava, polako povećava doza tog alergena koji vi unuzite u sebe i šta vi u stvari radite? Vi pre, faktički varate svoj imunni sistem i navikavate ga na taj alergen. Da vi kad, unese, kad vi budete u kontaktu s tim alergenom iz poljne sredine, da vaše telo više ne reaguje na to. To je cela poenta. I onda se polako diže ta doza dok se ne dođe do te neke doze održavanja i onda to možda se uzima do 5 godina, 3 do 5 godina se ovaj, uzima ta terapija i onda se to zove doza održavanja i vi budete dobri i nemate... Koliko godine. često? Pa zavisi sad zašto se pacijent odluči, kažem, e, ista je efikasnost, ista je ovaj, i, e, i neželjene desta su dosta slična, ovaj, e, te kapi se uzimaju svaki dan u početku, a posle jednom u dve nedelje. Znači kad dođete do doze održavanja jednom u dve nedelje. Euh to jeste možda češće. Ali je lakše zato što sedite kući, uzimate sami te kapi, ne morate dolaziti kod lekara, čujemo se telefonom redovno, pratimo kako to ide, ako nema reakcije idemo dalje, jednomesečno ili ređe ili češće, zavisat od dinamike ako se dogovorimo, dođete neke kontrole da se popričamo, da vidimo kako to ide i to tako funkcioniše. A ove, kažem, injekcije idu, idu malo, malo češće, mislim, uslovno češće, jednom, jednom do dva put nedeljno do te doze održavanja, pa onda opet mogu jednomesečno mesečno da idu ili, ili, ove, dva put mesečno, zavisat od toga kako se dogovorite sa lekarom. Je jedini je problem kod tih injekcija što morate, dolazite kod alergologa. Da. Jer tu, ako ima reakcija, onda tu bude malo suburnije kad se to daje injekcije, ali ređat uzimate. Sada sve zavisi šta čoveku, šta bolesniku odgovara. Tako da je to njegov, u principu, izbor. Mi on kad dođe kod nas, mi mu kažemo jednu i drugu varijantu, dobre, loše stvari, on izabere jednu od te dve i to zaista funkcioniše. E, tokom te doze održavanja, 3 do 5 godina, koliko se to preporučuje uglavnom da se uzima, ovaj, ljudi budu dobro. Taj efekt se produžava i kad se prestane sa da, tom šta imunoterapijom, posle da, tih da, 3 do 5. produžava se i kad se prestane sa tom imunoterapijom, sad zavisi od osobe, od imunog sistema koliko će to da traje posle toga nekad se to vratiti nekad će nekad se ne pa ne može može bude par godina može uh -huh. bude i da se nikad više da se taj imunni sistem primiri skroz i da tako reaguje da to ne ne bude nikakve reakcije znači Individualno. da individua skroz da. ima tu i to ima ograničenje isto mislim ne bi trebali stariji znači to kod nas uključuje do 55. godine uh -huh. tako otprilike ovaj e, ne posle toga i ovaj ne ide se ono u trudnoći u svemu tome da znači što isto neke te specifičnosti ali ovaj to funkcioniše Znači, to zaista funkcioniraše. Da, evo, sad smo delimično i odgovorili na sledeće pitanje kako da znamo na šta smo sve alergični, objasnili, objasnili ste nam to, kako to. Ovaj, funkcioniše pa, taj test. Pa, e, prvo je da vidite kada imate simptome. Ako imate tokom mm -hmm. cele godine simptome, onda je to verovatno neka kućna pršina, neke grinje, nešto na šta ste u kontaktu tokom cele godine. A ljudi uglavnom primete, e, meni to traje od marta do juna. I onda, kad on kaže od marta do juna, otprilike već znam šta da. je ili tako nešto. Znači, na osnovu toga već možemo da vidimo šta je, ali ovaj put i način što smo pričali, to je definitivno to. E, ono što je, bude, mislim, uslovno greška, ljudi odu pa plate sami te sve panele alergijske ale iz krve da se vadi, to bude dosta jako velika cena, a mislim mm -hmm. da je to bespotrebno trošenje resursa njihovih ličnih ili to ide iz svog džepa. Ovaj mnogo je bolje ovako da suzite šta je. znači urade se prik ove testiranja, da. kožna i onda tačno znate šta gađamo, onda gađamo tačno određenu vrstu alergena da to dokažemo. Pa da bismo davali terapiju. Pa bi imali uopšte potrebe plaćati. Pa ne, u principu, u principu, u principu Kaj, ne. Zato to ljudi. Pa ne, kako kažem, ljudi, ljudi hoće brzo, <laughs> brzo, hoće brzo sve i da znaju na šta su, i da znaju koliko su i da dobiju ali pod terapiju čim prije znači oni dobiju terapiju neko ok, ali postoji put i način kako da se dođe do toga i nekad i zaista treba vreme nema razloga da se ide na u nove injekcije što ste rekli nove vakcine e, kod svakog znači to je samo kod onih koji ne mogu da kontrolišu svoje tegobe onim malim lekovima farmakologijom običnom, znači tim lokalnim lekovima da, injekcije su neki poslednji onako Pa da na, znači zato što nije ništa nije bez rizika kao da kažem nije bez rizika sve u medicini treba da se vaga koristi dobit neko ko ima samo uh, kome curi nos i koji kupira svoje tegobe sa inhala sa tim sprejevima za nos nema razloga da primi injekcije zaista Naravno, nema znači da. postoji rizik i od neke anafilaktičke reakcije kad se daje ta imunoterapija mali ali postoji znači nema razloga da neko ima da, da se izlaže tom riziku za neku tegobu koja nije tolika Jasno. Uh, koje su vaše neke preporuke za gledalce, čitaoce, kako uh, se najefikasnije skloniti od alergija i boriti se protiv njih, zaštititi kako god? Pa, nešto toga sam... Osim onoga što smo rekli, što smo rekli da, da preporučujete, da, pa, da se promeni sredina... Pa ne mora da se baš ekstremno, to redko ko može da uradi iskreno, mislim, nismo mozli malici, u, u, ali ono što može da se uradi jeste, na primjer, deca koja su alergična kad dođu iz igranja s da se istuširaju, jer tim tuširanje se speru i, i, i prašina i sve ono, znači spere se to sa deteta, da se češće, znači kaže, menja posteljinja. Ako se dokaže neka alergija na prašinu ili na grinje, da se izbaci, izbaci se tepi, tepis iz kuće, pošto toga puno to da se češće usisava, da ovaj, sad pranje ruku i svega onoga, to je nekako standardno. To Do je leta, opšta... Opšta, da, opšta kultura. Kultura, da. da. A, ispiranje nosa, ispiranje nosa kad se dođe s ili ono ispiranje nosa fiziološkim rastvorom, ove, da se ti, cela je poenta da imate manju izluženost alergenima. Znači, to su neki onako opšti savjeti. Ne možemo, a, ne možemo mi da se izmestimo. Mi smo, aler, alergena ima svuda. Moramo da naučimo da živimo s njima. Nažalost je tako. Ne, ne, šteta je učinjena u smislu tih nekih tokom razvoja deci i svega toga što a, možda malo... A, bila, je, bila je doktrina ranije kad postoje neke sumnje na neke alergije, na kikiriki ili na nešto, da se to ne daje do tri godine ali onda se saznalo da u stvari imunni sistem se razvija do tri godine. I onda ako vi njemu ne, ne, ne izložite ga nekom to, tim alergenu do tri godine, vaš imunni sistem neće nam biti naviknut na to. I onda se tim povećava broj alergija, na primjer. Znači, nažalost, oko medicine, kako se medicina razvija, nešto što važi sada neće važiti za 20, 30, 50 godina, sigurno. Znači, zato što učimo vremenom, nažalost, to tako ide. Tako da je to sve posljedica ovoga, ali kažem, ne možemo da se izmestimo. Moramo da naučimo da živimo s tim. Kao i sa svakim stanjem, oboljenjem koje čovjek ima, da li neko ima pritisak, da li neko ima šećer, znači prihvatimo da je to tako i uradimo najbolje što možemo. E sad, mi e, neko ima šećer pa jede slatkiše, mislim, i onda jednostavno neće biti dobar šećer, kako nam kažem, neko ko ima alergije, a voli da kosi sam travu i da, da ide u prirodu, on će morati da nauči sa tim, da živi sa tim simptomima, ne može, ne može drugačije na kraju. I ta imunoterapija nije, nije svemoćna, razumete, znači, tako da... Naravno, oni ne može ni da izleči, ali može da, da učini da se živi da se normalno se živimo i s tim, da tako funkcioniše da se normalno. Gobe, da. Evo, pomenuli smo i decu, kako je to kod beba, da li kod njih hmm. alergeni mogu da izazovu reakcije? A, mogu i izazivaju, do prve godine to uglavnom ne bude, vrlo, vrlo, vrlo redko, može da se desi, ali redko, E, najčešće se te alergije javljaju u nekom periodu među treće i pete godine života, kad se prvi put javljaju, a do neke desete godine života se to javi ako se javi u tom dečjem uzrastu. Tako da može se to da se desi. Kod beba redko, baš, baš kod beba, malih beba, da, da. baš, baš redko. problem je što bebe nema ne pričaju, pa ne mogu da vam kažu šta se dešava. A ovaj, i onda to malo teže bude to, ali kažem, baš zbog te male dece re, redko bude. Ali ako se vidi, recimo, da diše stano na usta, da su i suvo usta na detetu, onda moguće da malo taj nosić zapušen, pa da više zato diše na usta. Pa to sad, da li je to neka infekcija ili je to, to će već stvar pediatra da kaže ovaj, šta je, ali svi ovi lekovi, svi ovi lekovi koji se koriste za odrasle, uglavnom mogu i kod dece, ali kažem, To, to, sam mora isto pedije. htjela da vas pitam. Mora, Kako mora, je terapija kod deca? Dosta, dosta slična. Ja se konkretno ne bavim de decom. To, ove, pa nisam na svom terenu, što se kaže. Ali dosta slična terapija. Antihistaminici, oralni to da. Ti lokalni isto manje više. Tako da ima moćnih tu lekova da se to, da se to reši. Dobro, svakako, ovaj, tema široka i naravno doćete da nam opet, pa možemo i o nečemu drugom da pričamo. Nadam se da ćete nam opet doći. Da, dragi volji. I svakako. hvala, odgovorili smo na dosta pitanja i nadam se da smo pomogli gledalcima i slušalcima sa korisnim savetima. Pa, eto, kao što sam rekla, očekujemo vas ponovo hvala u našoj misiji poziv, Pazovi. Hvala Tako. vam još jednom. Hvala vama. <laughs> Poštovani gledalci i slušalci, pratili ste emisiju Kalendar zdravlja. Prijetno. Prijetno.